Dobro večer, poštovani prijatelji, dobrodošli u prvo izdanje emisije Otkos za jun mesec 2023. godine. Nedelju za nama, kao i sami što znate, obilne padavine su obeležile, tako da naši ratari vredni kradu svaki moment lepog vremena kako bi ušli u svoje njive da se izbore u borbi protiv korova. Imali smo priliku, vidjet ćete to i tokom emisije, da zabeležimo neke od njih kako to rade. Ono što smo pripremili za ovu emisiju jeste svakako priče sa terena, gde ćete imati prilike da vidite kako i na koji način ljudi rade, koliko je gde palo kiše i šta se dešava. Nedelju za nama isto obeležile su dve značajne manifestacije. Jedna je dan polja šećerne repe, gde smo imali prilike na imanju Karneksa u organizaciji kompanije Sunoco da prisustujemo, i ono što je za sve nas zadovoljavajuće jeste da je preko 40.000 hektara zasejano šećerne repe, jednim delom zahvaljujući, kada sam imao prilike da razgovaram i sa poljoprivrednicima, ali i sa direktorom Sunoca Slobodanom Košutićem, jeste svakako uredba Vlade Republike Srbije koja će pomoći ovu proizvodnju, to je subvencionisati ovu proizvodnju sa oko 35.000 dinara po hektaru. O tome ćemo pričati u sledećoj, u narednoj emisiji, a za danas smo imali prilike da razgovaramo sa našim poljoprivrednim proizvođačima. Jedna isto i značajna manifestacija danas je održana, ali to ćemo više u nekoj od narednih emisija biti Sremska kulenijada, Temerinska pasuljada. Ne može svuda da se stigne, mnogo je jada u Srbiji, ali hvala Bogu, negde može da se stigne i da se vidi i prezaloga, i kao danas na Sremskoj kulenijadi koja je održana u Erdeviku po 24. put. Ono što zabrinjava sve naše poljoprivredne proizvođače jeste cena pšenice. Bliži se žetva, a šta će se sve dešavati sa žetvom, to ćemo imati prilike da vidimo. Ono što smo kroz emisije sve govorili, šta će se desiti, i upravo to, nažalost, se i ostvaruje, da polako zabrana izvoza žitarica, vidjet ćemo kako će na sve to uticati, i ono što možemo reći, na pragu smo same žetve, gde ćemo smestiti rod i po kojoj ceni će nam otkupiti žito. Ovde što vidimo, nisam mogao da uradim, znači što se da videti i zaključiti, u samom izveštaju kaže nastavak negativnog cenovnog trenda, pšenica pala na 19,5 dinara. Ovde možemo videti strelice su sve na gore, na Čikaškoj, Minneapolis i Pariškoj berzi, kada je pšenica u pitanju 24,44 u Čikagu, 30,72 Minneapolisu, 25,89 u Parizu, sa tendencijom rasta. Kod nas je stagnacija cena. 20 dinara je 25.5. trgovano sa 11% proteina, 31.5. je trgovano sa 19,5% sa 12% proteina, i 13% proteina 20,50 29.5. je trgovano. Što se pšenice tiče, možemo reći da od 19,5 do 20,50 kg bez PDV-a, u zavisnosti od parametara kvaliteta, ponder cena kada se sve to sabere iznosilo je 19,71, da kažemo 21,70 je sa PDV-om pšenica. Kukuruzom se tokom ove nedelje trgovalo u rasponu od 16,70 do 17,50 sa primetnim silažnim trendom cele nedelje. Ponder cena iznosila je 17,31 dinar, što predstavlja cenovni pad od 4,81% u odnosu na prethodnu nedelju. Mada ovde možemo vidjeti i ove strelice u ovom izveštaju, da i na, u Čikagu, Minneapolisu i Parizu padaju cene, međutim ovaj cenovni pad vidi se sa strelicama, međutim tamo je cena kukuruza u Čikagu 25,41, Minneapolisu 26,90 i na berzi u Parizu 25,04. Kod nas 16,92 trgovano 1.6. ovaj promet je ostvaren. Kad je soja u pitanju, konačno non GMO naša soja, ovde može se videti, GMO soja skuplja od naše non-GMO soje. Znači, pogledajte, 49,83 je cena naša, 53 GMO soja, .21, 52,09 u Chicago, Minneapolisu. Znači, veća cena postiže se sa GMO sojom u odnosu na našu non-GMO soju. Nažalost, tako je, kažu da tržište utiče. Koliko tržište utiče, vidjet ćemo. Ali svako gleda za sebe da
što više zaradi. Vlada Srbije odlučila da hladnjačari koji nisu prodali prošlogodišnji rod maline, a imaju robu na zalihama, moći da uzmu kredit u Poštanskoj štedionici, kaže se u Tanjugu u Ministarstvu poljoprivrede, zaključkom usvojenom na sednici vlade predviđeno je finansiranje novog roda malina. Hladnjačari su još u martu od države tražili povoljne kredite, garantski fond za malinu i status strateškog proizvoda. Da li ovim korakom možemo da rešimo i pšenicu i kukuruz, o tome treba razgovarati. No, da ne dužimo, da vidimo šta smo zabeležili od priloga, a potom ćemo imati i goste ovde u studiju. Prva priča nam dolazi iz Jermenovaca. Mlada porodica Biro, Čaba Biro, glava porodice. Sreli smo ga kako prska, to jest tretira soju protiv korova na svojoj njivi i zabeležili ovaj razgovor koji ćete čuti. Šta on kaže o svemu tome, o ovogodišnjoj ratarskoj proizvodnji, čime se on i bavi. Potom, kako i na koji način da u ovom vremenu i po ovakvim padavinama zaštitimo još bolje soju, šta preporučuje Biogenezis, a potom i savremena poljoprivredna proizvodnja u savremenim trendovima. Iz kompanije Kite, Đorđe Mišković će nešto više reći. To su prve priče koje ćemo videti, a potom u studiju, povodom 10. seminarskih dana regiona, gradimo budućnost zajedno, okupimo sve učesnike, vrednosni lanci proizvodnje hrane, to je savjetovanje koje će se održati na Divčibarama. Sa ovom temom i na ovoj temi govorit će Sandra Bogdanović, prva vaša i moja sagovornica u ovom delu emisije ispred Seminarske asocijacije Srbije. Krećemo sa emisijom. Mnogi poljoprivredni proizvođači su ispraznili kasu na prskanje pšenice od bolesti, pa je to i razumljiv razlog što se i dalje gleda u nebo, ali i razmišlja o ceni žita. Upravo smo u Jermenovcima na svojoj njivi zatekli Biro Čabu kako tretira soju protiv korova i došli do jednog zaključka, da bez tretiranja svih ratarskih kultura u ovoj godini nema šanse da rodi. Otuda smo kod jednog domaćina, vrednog čoveka, dobili i puno toga kad su informacije o proizvodnji u pitanju. Pa predlažemo da saslušamo razgovor na sve ono što je važno za aktuelni trenutak stanja useva. O tome Čaba Biro kaže. Šarena, jednom rečju, tako bi mogao da kažem, evo upravo usev koji trenutno prskamo, rađeno je svu soju, radimo zemlju, mislim ne soju, nego svaku kulturu radimo i zemljišno, posle setve prenicanja i soju svakako. Drugačije ne možemo sa ambrozijom da se izborimo. Sad se radi u Split aplikacija, prvi tretman u Split aplikaciju, ona formirao je prvu trolisku. Ovo je setva, zadnja setva naše soje, 6. maja smo ovu sejali. Sad radimo prvi tretman u Split aplikaciji protiv širokolisnih korova. Vidjet ćemo da li će uopšte trebati, dosta je čist usev, da li će trebati drugi tretman da se radi. U ovu njivu smo mogli da uđemo ovde, kao što vidite, može se reći da čak i malo kiše palo, ali imamo njive koji smo juče sa ocem hteli da obiđemo i nismo mogli da priđemo džipom do njive, toliko kiše palo. Ne znamo ni sami da li je to 50 litara ili preko toga plivaju njive. Srećom mi imamo te odvodne kanale i zimi izvučemo takozvane dondi brazdice u svaku njivu koju znamo da može da bude kritična. Iako 3-4 godine je bilo sušna godina, ali mi to svake godine redovno izvučemo za svaki slučaj i ove godine one radi posao. Prošle godine sistem za navodnjavanje je radio posao, ove godine odvodne brazdice rade posao. Nikako da nam se potrefi godina neka srednja zlatna, ili je sušna ili je poplavna. Ali nadamo se da do kraja će da se vreme stabilizuje i da pada toliko koliko nam treba, da ne bude ni previše ni premalo. Kakva je setvena struktura? Setvena struktura, smanjena je soja i kukuruz u odnosu na prošlu godinu. Mislim da su to svi naši kolege uradile. 3 godine sušni period, ove kulture su nažalost bili u minusu. Nisu izbačene, smanjene su za neki 20%, a pšenica je povećena za 20% i uljena repica je povećena za 20%. Suncokret je ostao na tom nivou kao što smo i prošle godine sejali. Pomenuo si pšenicu, uljenu repicu, vidim da fenomenalno izgleda. Šta ste uradili da ovako lepo izgleda? Pa jeste, prskane su, pšenice su prskane,
Četvrti put sad. Jednom u jesenas zbog cikada, pošto nažalost zabranjeno je seme, ne možeš se više tretirati sa junta kvatrom, tako da cikade kad su navalile, onda smo navalili i mi sa prskalicama. Posle zbog grđe morao je da se ubaci drugi tretman i sad je urađeni fuzarium, znači klas protiv fuzariuma. I čak, evo da se ispravim, peti put je prskan, sad je lema se ponovo pojavila, zato što kad smo radili fuzarium klase, bilo je šladno i nije se lema ispilila i sad je peti put smo ušli da prskamo protiv leme samo, to baš pre par dana je završeno, tako da ogromno ulaganje u pšenici. Skupo đubrivo, kažu nama stručnjaci da što ste kupili skupo đubrivo kad moglo je u martu jeftino da se kupi. Da, ali ima jedan veliki problem, nama je trebao đubrivo u januaru. Mi ureu bacimo u januaru i jeste, u martu je moglo to jeftino da se kupi, a mi smo to kupili sve skupo. Tako da ako rodi rekordno, onda možemo na nulu da završimo godinu, ako rodi dobro, onda ćemo biti u minusu. Što se uljane repice tiče, vidim i ona dobro izgleda. Slična je situacija i to je prskana puno puta, još jesenas dva puta, proletos tri puta, tako da isto skupo đubrivo, skupo seme, tako da ista situacija baš kao kod pšenice, a pošto čujemo da će cena biti jako mala, mislim da je još gora situacija nego kod pšenice, znači rekordni prinos može da bude, da budemo na pozitivnoj nuli, ako bude rekordnog prinosa, ako bude dobrog prinosa, tu ćemo biti na minusu. Znači li to ove godine ulaganje u pšenicu i uljanu repicu bez prinosa neće se opravdati? Pa kažem, samo s rekordnim prinosom, kad kažem rekordni prinos da bude 5 tone po jutru, znači blizu 9 tone po hektaru, ali evo gde su sad problemi sa padavinama, vodoleži i tako dalje, gde nismo na vreme, mada mi smo se trudili da uđemo na vreme zbog odrđe da spasimo, gde je neko malo okasnio, teško će napraviti taj prinos. Kako izgledaju usevi ovi u proleću što ste posejali? Prolećni usevi za sad fenomenalno izgledaju, sem onih koji ne plivaju, jel neki i plivaju, pa s njima šta će biti ne znam, kako ćemo ući da prskamo ne znamo, mi smo nabavili dron, samo još zakon nema za prskanje s tim, ali ne, sa klasičnim traktorskim prskalicama pitanje kako ćemo to moći i oprskati. Borba protiv korova, tako? Trenutno je borba protiv korova. Ali kao što smo navikli i u soji sad već posle borbe korova dolazi grinje, dolazi vanesa, čak imali smo i neki insekt od prošle godine koji se ubušivalo u mahunu, to ćemo ispratiti šta je i kad se treba protiv toga prskati, tako da i soja je postala kultura, nekada se prskala jednom, sada se samo protiv korova prska 4 puta, pa su tu i zaštite od bolesti insekata. Tako da neka parcela soje se prska i 7 puta godišnje. To je ta naša zdrava soja koja nije modifikovana i koju 7 puta treba da prskamo da bi je doveli do žetve. I kod soje će biti ista situacija, jer input i kod soje, đubrivo je bačeno još jesenas po skupim cenama. Seme soje je bilo preskupo proletos. Tako da isto rekordni prinos može da napravi neku nulu. E sad tu se nadamo kod soje da ako cena u februaru, martu one godine možda ode malo gore, a mi ostavimo na lageru, da tu možemo doći do neke zarade, ali ako bude cena ovo što je trenutno 40 kusur dinara do 50, to teško će opravdavati ulaganje. Vidim kako vremenski uslovi idu, da li Čaba Biro osigurava svoje usjeve? Sve osiguravamo, znači odavno ja se i ne sećam, to još moj otac krenuo da radi, svako jutro osiguravamo. Dešava se to da par godina nema grada, ali kad ima grada, onda barem možemo mirno spavati i ono kad čekamo kišu i kad naiđu oblaci, onda isplati se da ne moramo da se sekirati, joj, da padne kiša, ali bez grada. Ne moramo zbog toga jednostavno se sekirati, mirno spavamo, pa kad se to desi, hvala Bogu, osigurajuće kuće su sad dosta već korektne. U početku kad smo to krenuli da radimo pre 10 godina i još ranije, bilo je natezanja da je manja šteta nego što mi mislimo po njihovom, ali sad se to normalizovalo, nadamo se da će ostati pri tome i da će, ako se desi grad, da će to ispoštovati kako treba. Je li vredi osiguravati?
kažem kako ovaj za sad rade osiguraće kuće. Nije ništa skupo ako ispoštuju posle kad dođe do štete. Nije to uopšte skupo, samo da ispoštuješ ako dođe do štete i da ispoštuju realno ono onako kako i jeste. Kakve cene čaba očekuje? Pa ovaj, o tome ne smem ni da razmišljam, jel znamo kakve će ne biti termijski ugovori, termijske cene, nekako to ovaj, koje svi znamo, nekako to pokazuju kakve će biti cene, neće tu biti velikog odstupanja. Ako je ta uljana repica 310 evra ovaj, po toni na termijsku cenu ne možemo očekivati 500 evra. Voleli bi da bude 500, ali nažalost neće biti. I ono što sam malo prepomenuo, samo rekordni prinosi mogu ove godine da naprave nulu, ali opet nulu. Znači ova godina je opet, nažalost, u nizu jedno od tih gde treba samo da preživimo, pa da se nadamo u sledećoj da ćemo nešto i da idemo napred. Šta bi Čaba poručio? Pa da se ne predajemo, nama nema druge, da uložimo maksimalno, pa vajda će Bog da nas pogleda i država, pa da bude malo bolje. Nema dileme, vredni i radni, na selu opstaju, idu napred, da krenu od nule uspeće, jer ova zemlja rodi i rađaće, samo treba dati joj ono što traži. Čaba Biro je jedan od onih poljoprivrednika koji svestrano radi sa zasukanim rukavima i otuda njegova familija živi od poljoprivrede. Lepo živi, žive i drugi i živeće, jer selo i poljoprivreda naročito u današnje vreme nemaju alternativu. Zato, Biro Čaba, da si živi, zdrav i srećan, ti i tvoja familija. Ne valja, nikad nema kiše, a ne valja nikad ima mnogo kiše. Prošle godine nismo nešto beričetili od soje. I ove godine ćemo imati problema i pored toga što ima jako malo površina pod sojom. Evo vidite, soja nema razvijen dobar korenov sistem. Biće kratka vegetacija, zato je potrebno da čim stanu kiše, čim možete da uđete u njivu, da odradite 2 litra ekstra sola, 200 ml organika i preporučujemo da radite Baltazar. Obavezno 2 tretmana. Naći ćemo se u situaciji da ne može da procveta kako treba, ne može da zametne plodove i ako dođu junske, kraj juna, te čuvene junske suše, mi ćemo biti u situaciji da vegetacija se prekine i da ovako raznežene biljke ne mogu da zametnu mahune. Znači, soja bez ekstrasola, bez organika, već smo dokazali da ne možete ništa da uberete. 2 litra ekstrasola, 200 ml organika, sada je idealno, posle suzbijanja korova, jedan tretman, drugi tretman kad već počne da cveta, znači zadnji trenutak kad možete da uđete i obavezno taj Baltazar. Trebaju alge, alge će omogućiti da što više cvetova zametnu i da imamo ovo napunjene mahune. O Kiteu smo mnogo toga rekli, ne samo na sajmu, već i pre njega. Reći ćemo i posle sajma, jer oni to zaslužuju, s obzirom da predstavljaju jedan sjajan sistem koji funkcioniše besprekorno. E sada kad vi vidite i čujete pojam Kite tehnologija, onda to zaslužuje da se obrazloži i da se prezentuje široj javnosti na pravi način. A uloga prezentera pripala je izvršnom direktoru kompanije Kite, Đorđu Miškoviću, koji o Kite tehnologiji kaže. Kite tehnologija je odelenje novo formirano u Kite DOO na čelu sa master inženjerom Nebojšom Balavaćem i timom inženjera. Ono predstavlja vezu između sektora agronomije i mehanizacije, gde ukupno radi 100 ljudi u Kite DOO. I ovo je, znači, naša strategija i zadatak kako da u narednih nekoliko godina pokušamo da promenimo način razmišljanja u poljoprivredi. Naravno, mi se klanjamo i dalje tradicionalnim farmerima i
njima ćemo ostati u funkciji, kao što postoji podjela na one koji priznaju digitalnu poljoprivredu i one koji to ostavljaju svojim sinovima i unucima. Tako da smo mi ovdje da zadovoljimo sve tržišne segmente i na čelu sa John Deerom, znači najvažnijim principalom, prenesemo najsavremenije kretanje i tokove u regionu i svetu. Čini mi veliku čast da na ovoj jubilarnoj smotri agrara predstavimo kako Kite d.o.o. vidi budućnost poljoprivrede. Konkretno odjeljenje Kite koje će predstaviti svoj rad i da kažemo viziju kompanije ima veliki zadatak da publici približi faze precizne poljoprivrede, značenje, koristi, i kolega iz kompanije John Deere je ovdje da pokaže da Kite ima veliku potporu i podršku kompanije John Deere i da se zajedno predstavimo kao ponuđač tehnologije u budućnosti, a ne samo poljoprivrednih mašina. Vrlo jednostavno, prvo ne treba da predstavlja bau za naše poljoprivredne proizvođače, oni će raditi poljoprivredu i dalje uz malo poboljšanja, ali sve kreće od analize zemljišta. Znači, vrlo logičnim koracima analiziramo zemljište, zoniramo parcele, delovima parcele, zonama, dajemo šta im treba, na nekim mjestima gdje ima previše smanjujemo doziranje, pravimo variabilne mape, džubrenja, setve, zatim sve to preslikava ponovo kamera i senzori u kombajnu, daje povratnu informaciju preko sistema za telematiku John Deere. Dobijene podatke prebacujemo na platformu Operation Center John Deere i vraćamo ih u obliku agronomskih informacija. Podlačim ovo, znači agronomskih informacija koje treba slediti i to je put kako ćemo doći do optimalnog prinosa. Evo tu je odgovor na naše pitanje. Znači, nije sve u monitoringu troškova, nego u odnosu na uloženo šta ćemo maksimalno izvući. Tu treba da nađemo neku ideju, pokretač za budućnost i za prihvatanje kako na malim, srednjim, tako i na velike parcelama. Pa vidite, sve zavisi kako ko posmatra definiciju investicije. Neko će investirati u 100 hektara, naravno u 10.000 hektara itekako, ali prag rentabilnosti ćemo ostaviti našim oglednim poljima koji će vrlo brzo izići na društvenim mrežama sa rezultatima i sa konkretnim odgovorom na vaše pitanje. Dobro je kad imate ovakve ljude koji s pravom slove za menadžere evropskog formata, za ljude koji su posvećeni svom poslu, čiji kredibilitet i autoritet poslovnom svetu znači mnogo. Zato je i razumljivo što kompanija Kite i ovaj put na 90. sajmu poljoprivrede u Novom Sadu ide korak ispred. Uostalom i prisustvo ovolikog broja ljudi koji su pokazali veliko interesovanje za ovo predavanje o Kite tehnologiji. Kako rade u Semenarskoj asocijaciji Srbije, upravo sada ćemo čuti. Sandra Bogdanović nam dolazi iz te asocijacije. Dobro mi došlo. Bolje vas našlo. Iskoristimo priliku 10. Semenarski dani regiona. Gradimo budućnost zajedno, okupimo sve učesnike vrednostnog lanca proizvodnje hrane od 6. do 8. juna 2023. na Divčibarama. Lepo ste ovo sročili, a vidim da kada pominjemo region, nema onog ko neće da prisustuje ovdje, a tiče se ove tematike. Kako uspevate? Pa, evo, mi smo te semenarske dane započeli 2013. godine i dogovorili su se Semenarska asocijacija Srbije, Semenarska asocijacija Hrvatske i Slovenije da počnemo da održavamo semenarske dane regiona, s obzirom da se nekadašnji ISNET, to je bila istočna semenarska mreža, integrisala u evropsku semenarsku mrežu, ali mi smo vidjeli da imamo ipak ovdje neke probleme koji se tiču samo regiona i koji ne mogu da se rešavaju na nivou Evropske unije. I onda su se predstavnici Slovenije, Hrvatske i Srbije dogovorili da organizujemo semenarske dane regiona. Tako smo 2013. godine prvi put organizovali u Novom Sadu. I stvarno je odziv bio velik i vidjeli smo da to interesuje semenarski sektor. Svake godine održavamo semenarske dane, evo ove godine su jubilarni 10. semenarski dani regione, oni se šetaju iz zemlje u zemlju i prvi put su 2019. bile u Bosni i Hercegovini. S obzirom da Bosna nema svoju semenarsku asocijaciju, mi smo izlobirali da njihova uprava za zaštitu i zdravlje bilja prihvati ovu organizaciju.
Tako da, evo, sada se održavaju 10. seminarski dan i kao što ste rekli na Divčibarima, program je 7. i 8. juna, stavljeno je ovde 6. zato što 6. juna ćemo imati sastanak predstavnika ministarstava i seminarskih asocijacija regiona i Srbije. Seminarski sektor, kada pomenemo, kakva je tu situacija generalno kada gledate u regionu sad, kada se razgovara na tu temu, šta kažu iz Slovenije, šta kažu iz Hrvatske, šta kažu i drugi? Pa, seminarski sektor ima svojih određenih problema u ovom regionu i kad razgovaramo, svi smo mi tu negde. Slovenija i Hrvatska su nama dobar primer, pošto su zemlje u Evropskoj uniji i oni nama uvek na ovom našem skupu prenose te neke informacije koje imaju iz Evropske unije i pokušavaju da nam pomognu, s obzirom da smo u predpristupnim pregovorima, da neke prevaziđemo neke probleme, ukazuju nam na to kako treba da pregovaramo sa Evropskom unijom, da dobijemo te neke prelazne periode. I tako, mislim, dosta nam pomažu i oni su nam vrlo važni na seminarskim danima regiona. A pored toga, eto, učestvuju i Bosna, i Crna Gora, i Makedonija, svi predstavnici svih ministarstava dođu i razgovaramo. Nama je fokus na zakonskoj regulativi i takođe tu se daje pregled statistika semenske proizvodnje i uopšte seminarskog sektora svih zemalja, naravno. Kako teku pripreme za ovo? Da li je sve gotovo? Da li je sve spremno? Program je osmišljen, sve je osmišljeno. Kako ste vi tu zadovoljni s time? Skoro nam je sve spremno. Imamo veliki broj prijavljenih učesnika, što nam je veoma drago. Znači, semenske kompanije, ministarstva, semenarske asocijacije, fakulteti. Mislim, zaista onako su se ljudi odazvali. Imamo blizu 100 učesnika prijavljenih i nadamo se da će to sve biti u redu. Mm-hmm. Imamo tu još nekih tehničkih stvari koje treba da odradimo i možemo da krenemo. Podržalo i Ministarstvo poljoprivrede, to je Uprava za zaštitu bilja. Ona je tu uvek, dodazove se jer imate zaista divnu saradnju sa njima i oni su vrlo bitni u ovom sektoru. Jeste, uvek je Uprava za zaštitu bilja prisutna na našim seminarskim danima. Ove godine i pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu isto je podržao i doći će na seminarske dane. Takođe, evo, prvi put će nam i državna sekretarka Ministarstva poljoprivrede doći, gospođa Danijela Mirjanić, i nadamo se da su oni prepoznali čim hoće da dođu, da su prepoznali važnost seminarskog sektora i seminarstva koje je inače ozbiljan biznis i u svetu, pa tako isto i kod nas. Nama do duše površine pod semenskim usima padaju, što ćemo prikazati na seminarskim danima, i nadamo se da će to u dogledno vreme da se promeni. Jer nije normalno da Srbija, koja je lider u seminarstvu u regionu, da nam se ne vrati se ne vratimo na međunarodni nivo koji smo imali svih ovih godina. Koji smo nekad imali. Tematski, kad gledate kako ste tu osmislili prvi dan, drugi dan, treći dan, znači za svakog, što bi se rekao, po nešto, ali zaista su aktuelne teme, sve što sam imao prilike ovdje da vidim. Jeste. Prvi dan mi imamo, obično o zakonskoj regulativi se priča i dajemo tu statistiku koju sam rekla o seminarstvu. Drugi dan uvek bude tematski. Ove godine su nove tehnologije u oplemenjivanju. To je veoma značajno i aktualno sada na svetskom nivou, posebno na evropskom nivou, tako da ćemo imati gošću iz Evropske seminarske asocijacije EuroSeed, Petru Joraš. Ona je zadužena tamo za nove tehnike oplemenjivanja. S obzirom da mi moramo sve da implementiramo ono što je Evropskoj uniji, ona će nam sada dati neke smjernice, a također će učestvovati i naši oplemenjivači, koji će njoj da ukažu na to šta se kod nas radi, dokle smo mi stigli, i tako da računamo da ćemo imati zaključke koji će nam omogućiti, koji će nam pomoći da vidimo gde smo mi sada u odnosu na Evropsku uniju, šta treba da unapredimo i gde treba da idemo. Ja bih samo htela da slobodno, zato kažem, imate, vidim da će tu zaista izazvati veliki, jer to su, pazi, kada imate temu izazovi u seminarstvu, onda je rečeno s tom sve time je rečeno. Jeste, ali naši seminarski dani su stvarno onako značajni i po tome što imamo dosta i sponzora, kojih ja želim da pomenem. Znači, zlatni sponzor nam je Lima Grain, naravno, bez njih ne možemo ništa, mislim. I imamo tu sponzor ove godine, Institut za kukuruz Zemun Polje, zatim Petkus, Delta Agrar, Agrosava, Superior, Biofor, Sava, Kop i Bayer. Morala sam da napišem da nekog slučajno ne bi zaboravila.
Tako da, to su sve ozbiljne semenske kompanije koje vide svoj interes i koji vrlo dobro znaju koliko su značajni ovi semenarski dani, jer se tu okupi sav semenarski sektor i ono što je veoma važno, oni tu sklope i neke partnerske odnose, vide se, dogovore se. Mi tu gledamo malo i te zakonsku regulativu da prilagodimo tako da promet kroz region nekako prolaze nesmetano. I to nam je veoma važno, ali bilo je nekada problema, posebno recimo sa Bosnom je bila njihova sortna lista problematična, pa smo to isto razmatrali sa menarskim danima i došli smo do toga da se sada naše sorte i hibridi kod njih priznaju bez nekog procesa priznavanja, nego se da DUS test i oni ga upišu u sortnu listu. Vidim tu iz Slovenije predavač, iz Hrvatske, Srbije, Republike Srpske, Crne Gore, Makedonije, svi oni će predstaviti njihovu delatnost, njihov rad, čini mi se. Znači, tako je, tako. Tu će slušalci imati prilike da čuju i sa njima da direktno razgovaraju na tu temu, siguran sam, da mogu da dobiju te povratne informacije šta, kako i dalje. Jeste, oni će predstaviti njihovu semensku proizvodnju, predstavit će zakonsku regulativu, reći će dokle su stigli i uporedit ćemo se da vidimo gde smo i ono što odlikuje ove baš seminarske dane regiona i generalno jesu te panel diskusije. Zaista ima učesnika, ima zaista onako da se postavljaju pitanja i od strane voditelja i drugih ljudi koji su učesnika i onih u samih učesnika, to je slušalaca koji postavljaju pitanja učesnicima tog panela. Jeste. I to su te zaista diskusije vrlo korisne za zaključke i za sve ostalo što treba sutra sa ovog skupa, recimo, da se prosledi na neke adrese s kojima treba da se reaguje kada je ova proizvodnja u pitanju. Jeste. Mi smo ranije držali te i organizovali panel diskusije samo na temu seminarstva. A sada smo videli da u Evropskoj uniji sve više je ceo taj vrednostni lanac je, kako da kažem, povezan, jeste, znači od bukvalno ono od semena do trpeze, tako da smo sada malo proširili, zvali smo i ljude iz prehrambene industrije da nam tu pomognu, da nam kažu šta bi oni, koji bi sortiment oni želeli, jer veoma je kod nas problematika što mi smo kao lideri, žitnica i tako, a jedemo najlošiji hleb u cijeloj Evropi. Nažalost, pričali smo o tome. Jeste. Tako da sada hoćemo da vidimo da li postoji mogućnost da prehrambena industrija koriguje sortiment pa da imaju kvalitetniju pšenicu ili eventualno možda jednog dana da dobijemo i pravilnik o otkupu po kvalitetu pa da poljoprivredni proizvođač ima neku računicu da ipak proizvodi visoko kvalitetno, a ne visoko prinosnu pšenicu. Nažalost, ali to je tako sad kod nas. U isti koš se sipa sve, međutim tako. Drugi dan, značaj promjenjivanja, inovacije, to ste rekli isto, održiva proizvodnja, sve su to teme koje će drugog dana biti na... Jeste, pa to je sad najznačajnije, te nove tehnike oplemenjivanja koje se sad razmatra da li su one GMO ili nisu, ali tu su stručnjaci koji su malo stručniji od mene, pa će to tamo da, pričati. Da, tu će imati prilike. Jeste, a vi ćete svakako biti na Divčibarima. Pa ćemo kompletno ovo reći da ispratiti i dostaviti gledalcima da mogu da vide da se ovaj segment, šta se dešavalo zapravo na tim desetim danima regiona. Bez ovih sponzora teško bi moglo. Kada spomenem Biofor sistem, Bogdan Žigić, ovo zemljište, on je uvek aktuelan tu, baš onako je, tu su aktuelni po tom pitanju, a od zemljišta sve kreće. Tako je. I semena. Tako je. Šta još, jesmo li nešto zaboravili da kažemo, jesmo li nešto, ili smo se dotakli kompletno tematike? Pa ja se nadam da smo se dotakli, da, kompletno tematike. Ono što je važno, to je da pokušamo, eto, pomoću naših sponzora i pomoću svih naših kompanija članica da održimo ove semenarske dane regiona. Ja se nadam da će oni još dugo da traju, zato što su značajni kako u semenarskom sektoru, tako uopšte poljoprivredi naše zemlje. Veoma mi je drago što će ove godine znači biti i pokrajinski sekretarijat prisutan i ministarstvo. Nadamo se da će čuti sve probleme koje mi imamo u semenarskom sektoru i da ćemo nadalje imati
veću semensku proizvodnju, jer to mi možemo... Da povećamo površine po semenskom proizvodnju. Tako je. Zaista, ono kad čujem, ali sada ne širimo priču, kada smo prošli put, moram to istaći, što se tiče kukuruza kralja naših polja, kroz emisiju uvijek se protežiralo milioni, 100, milioni, 200, milioni, 300, kada smo otišli u jednoj kompaniji, to jest u KVS-u, kada smo u Bajeru, kada smo bili, kada smo ono, mi smo uvijek imali ispod 850 hiljada hektara pod kukuruzom zadnje dve godine. Yes. Ali to ljudi prate. Tako, ali u većini slučajeva i manje je ovaj semen na semenske proizvodnje zasnovano. To je veliki problem. Jeste, jeste. Mislim, semenska proizvodnja pada na svih, svih ratarskih biljnih vrsta, tako je. Ali pričat će se i o tome. Naravno. Puno uspeha u organizaciji, vidimo se i hvala na gostovanju. Hvala vama puno što ste me pozvali i bit će mi drago da dođete na semenarske dane, da se družimo, da zabeležimo sve. Pa sa zadovoljstvom. Hvala na pozivu. Vidimo se. Hvala vam. Sandra Bogdanović ispred Semenarske asocijacije Srbije, vaša i moja sagovornica, a 10. Semenarski dani regiona održat će se od 6. do 8. juna na Divčibarama. Idemo na jedan EPP blok da vidimo šta to Biogenezis preporučuje kada je kukuruz u pitanju, kako i na koji način da se ostvari sada dobar prinos i čime ga tretirati, a potom jedna priča mladog, uzornog poljoprivrednog proizvođača, povrtara i ratara Siniše Arsića iz tu blizu nama Siriga. To ćemo pogledati u priču, a potom priča o pšenici. Dr. Milan Mirosavljević, Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, vaš i moj sagovornik bit će ovde u studiju. Više puta ja i Slaviša smo razgovarali o tome kako i šta raditi sa kukuruzom. Svaka godina je različita i svaka godina je priča za sebe. Stvarno moramo da počnemo da se dovijamo. Ove godine, kao što vidite, puno je kiše, bit će jako kratka vegetacija, a kukuruz neće imati prilike da razvije dobar korenov sistem. Sada, u ovom trenutku, znači imamo opštu stagnaciju i ako dođu junske suše, imat ćemo problem da kukuruz zametne, da kukuruz da po dva klipa i da bude ovakav. Pogledajte, ovo je kukuruz od prošle godine. Kad su ljudi zaoravali njivu, mi smo imali evo ovakav kukuruz. Znači, kod kukuruza je jako važna agrotehnika. A isto tako važno je da u ovim trenucima, kada on stagnira, kada ne može da se oformi dobro, kada žuri, znači sada sve žuri, sada treba da odredimo dva tretmana, ne trebamo čekati. Znači, biostimulatori, imamo inaktivaciju bakterija, jako je sve raznježeno, nema usvajanje hranjiva kako treba, nema razvoj korenovog sistema, a kad dođu suše, ako nema dobar korenov sistem, znate, neće biti dovoljno vode i neće moći da se naliju klipovi. Znači, dok još možete, sada posle herbicida 2 litra ekstra sola, 200 ml organika kod kukuruza. Ako ne možete dva puta, odradite samo jedan tretman. To će da stabilizira kukuruz i to će da povrati mikrobiološku aktivnost. Vidite, svaki dan ne pada neka kiša, svaki dan vreme se menja, imamo tri različita vremenska, različita godišnja doba. Kako stvari stoje, kiša ozbiljno remeti planove i ratara i povrtara. Da bi se na licu mesta uverili kakvo je stanje, mi smo otišli do Siriga, do mladog poljoprivrednog proizvođača Siniše Arsića i u razgovoru sa njim tražili odgovore na postavljenu temu. Boljeg sagovornika nismo mogli naći jer Siniša je i ratar i povrtar i na svom imanju postiže uvek zavidne rezultate. Da ne bi išli dalje, kreće razgovor, pa poslušajte najvažnije detalje iz njega za koje smatramo da su veoma bitni. Pa ovo je dobro došlo, nije bilo leda, pala je veća količina kiše, palo je negde oko 50 litara kod nas u Sirigu, uštedilo nam je zalivanje, nismo ga zalivali sad
eto, od kako je posejan, nije zalivan, imali smo dovoljnu količinu padavina, jedino što je, borimo se s korovima, prskali smo 4 puta korove, sad posle ove kiše će biti vjerovatno i bolest i morat ćemo i to da radimo, a ovo, za ovo ostalo sve odgovara. Dobro, šta ste sejali što se povrća tiče? Sejali smo luk i pasulj u prolećnoj setvi i imat ćemo cveklu u postranoj setvi od povrća. I kukuruz i suncokret. Kako je stacija na poljima? Pa za sad zadovoljavajuće. Za sad je sve u redu. Pšenice su odlične. Prezadovoljni smo. Kukuruz isto tako lepo ponikao. U fazi je 5. i 6. lista. Odradili smo korove. Svu punu agrotehničku meru smo odradili. I za sad je sve u redu. Pa ovo je bilo, ja mislim 2018. je bilo ovako, 2017. je bila suša, kao i prošle godine što je bila, a 2018. je bila dobra godina. Za sad, kažem, ima dovoljno padavina, jedino da sačekamo da vidimo šta će biti na leto. Ko više voli kišu, ratari ili povrtari? Pa vole i ratari i povrtari, ali mi povrtari opet malo više. Nama više odgovara, jer i više imamo zalivanja i svaka kiša koja padne uštedi nam 300-400 litara nafte. Tako da, ovo je sad super. Ove godine imao sam malo problem u setvi. Imam, eto vidi se, možda tu ima malo promašaja gde sejalica nije posejala, gde je preskočila. Ali što se tiče same biljke i samog luka, pošto smo tu, zadovoljan sam, dobro gura, prihranjen je, korovi su, kažem, odrađeni. Čekamo da vidimo šta će još ostati i da uradimo korekciju i da očistimo njivu. Zašto luk, zašto pasulj? Pa luk mi radimo već eto, 20 i nešto godina i volim tu proizvodnju i ne bi nikad odustao od toga. Jel ima vajde od luka? Ove godine je bilo. Mislim, ove godine, ne može se to samo gledati jedna godina. To gledamo 5-6 godina, pa kad sve saberemo, ima vajde. Ima računice i proizvodnja je zahtevna, ima dosta prskanja, dosta polivanja. Više smo na njivi nego kući, ali isplati se na kraju. Koliko možda ostvariš po jutru, kada daš puno vanu agrotehniku? Kada damo maksimalno, kada uradimo sve, možemo da imamo tu negde 60, od 50 do 60, 70 tona po hektaru. Znači, može da se napravi taj prinos. E sad, za taj prinos treba da se da budu dobri vremenski uslovi i da se uradi svi tretmani na vreme i prihrane i polivanje ako ne bude kiše i sve. Ali može da se napravi neki najniži prinos koji smo mi imali, to je negde bilo 4 vagona po jutru. To je bilo nešto što kažu najniže. Od 4 vagona po jutru pa preko toga umemo da napravimo. Koja je kritična tačka kod njega u proizvodnji? Pa kritična tačka je sad na početku, znači da se korov, ako ima korov, ako je prljava njiva, da se odradi na vreme, da bi kasnije bio čist i posle ga treba čuvati u letu od bolesti, znači od alternarije, od stemfilijuma, od plemenjače. Od plemenjača najviše treba da se štiti jer plemenjača zna da napravi jako veliki problem. Su velika ulaganja? Jako su velika ulaganja, veštačko đubrivo je poskupilo, hemija je poskupila. Nafta je poskupila, jako su velika ulaganja, ove godine je luk opravdao cenom sve to, e sad vidjet ćemo šta će biti u jeseni. Cena vaših proizvoda kako se kretala bila? Pa luk je išao tu evro i preko evro za kilu, pasulj je išao na 325 dinara. Jeste pokrili to? Pokrili smo se, jesmo. Bilo je, bilo je dobro, kažem, ova godina, pošto smo luk počeli da prodajemo tek posle nove godine, stari rod, zato kažem, ova godina je bila dobra. E sad vidjet ćemo šta će biti do godine. Ima luka, po meni, teritoriji Vojvodine je posejano dosta više luka u odnosu na prošlu godinu, pa ćemo vidjeti kakav će kvalitet biti, kako će se novi domaćini pokazati i šta će biti cena. Ratarski kultura? Ratarski kultura... Pa, za sad dobra. Urađeno je sve, uradili smo tretman protiv korova, kukuruze smo očistili, sad posle ovih kiša ostaje nam samo da prođemo kultivatorom, da ošpartamo i ja mislim da će biti dobro. Cenovno,
šta misliš? Pšenica je za sad jako jeftina, jako smo dosta uložili. Dao sam baš možda i više nego što treba i sa ovom cenom nas neće biti nigde. Mislim da će biti jako loša situacija što se tiče pšenice. Jer na ovu cenu robe, a na cenu veštaka i svega i semena i svega ostalog što smo dali, mislim da neće baš biti neke vajde. Ali što se tiče nas, što se tiče mene, uradili smo znači punu agrotehniku, prezadovoljan sam sa pšenicom, mislim da je pšenica vrhunska. Ne samo kod mene, nego i kod ostalih. Je li može da bez svaštarenja da se živi, samo da se specijalizuješ za neku proizvodnju? Šta je... Pa ja, znate kako, ja radim povrtarsku proizvodnju, ratarstvo radim isključivo, to jest radili smo isključivo zbog plodoreda, međutim kako godine prolaze, što više povećavamo površine, sve više radimo ratarsku proizvodnju, to jest u odnosu na povrtarsku imamo više ratarske, tako da ne znam kako sad sebe da nazovem, da li sam povrtar, da li sam ratar, ali radim jedno i drugo. Gde vidiš sebe? Pa vidim sebe u ovoj povrtarskoj proizvodnji. Mislim, u poljoprivrednoj proizvodnji idem ka tome da širim što više mogu da širim površine i da širim i povrtarsku i ratarsku proizvodnju, da se ulaže u mehanizaciju, da se ulaže u skladišne prostore i da pravimo kvalitet. Kuknjava? Nema kuknjave. Kuknjave nema ništa. Raditi se mora i koliko radiš, toliko imaš, kako radiš, takav kvalitet imaš i to je to. Sve je do nas, ništa nema sa strane. Ako pogledamo slike, nismo ni trebali razgovarati, jer iz slika izlazi zaključak da je u pitanju čovek koji profesionalno radi svoj posao, pa na ovim njivama kako pšenice, kukuruza, tako luka i ostalih povrtarskih kultura bit će solidnih rezultata. Šta to govori? Govori to da uprko svim nedaćama, pa i ovoj kiši, kad radiš ozbiljno i na vreme, problema nema. I zato kroz prizmu Sinišine priče poruka je jasna. U poljoprivredi mora da se ulaže, da se na vreme odradi i rezultat će biti pravi. Siniša Arsiću, Alal Vera. Nastavljamo dalje. Da li obilne padavine prete usevima? Da li je negde obralo pšenicu, ali negde su padavine obrale i voće? Kakva je situacija na poljima? Ko će bolje nego dr. Milan Mirosavljević, Instituta za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada? Dobro večer, dobro došao. Dobro večer. Kakva je situacija na polju što se vremena tiče ovih padavina i svega toga, pa ćemo onda da krenemo o pšenici da pričamo u onom svetlu što nas očekuje? Jer žetva će biti za nepunih mesec dana. Pa, što se tiče padavina, sad već padavine su jedan već duži niz dana, pa čak najavljuju da će se nastaviti i u narednih nedelju dana, pa gledao sam baš danas prognoze za Novi Sad. Ako su dobro prognozirali, očekuju nas 70 litara sledeće nedelje, to svaki dan 50 litara, čak je bilo dana i sa 30 litara. Mislim, u svakom slučaju, padavine su dobre, mislim, setite se, pre par godina imali smo izuzetno sušan maj, pa smo imali čak i toplotne udare pre godinu, dve dana, u krak početkom juna, koji su prekinuli nalivanje zrna. Mislim, padavine kao padavine nisu problem, često je tu problem šta prati same te padavine. Često te padavine budu sa olujnim vetrovima, kod nekih useva to već može dovesti do problema sa poleganjem, eto, na primjer, jesam. Ja sam, doktore, juče prekriče po Banatu, pa sam danas po Sremu pošetao, pa u Bačkoj, dosta njiva sam video baš. Koliko to stvara probleme, to poleganje? Pa, kao što sam rekao, u zavisnosti od samog useva i u zavisnosti kad se desilo poleganje. Ono što je činjenica da sad u ovim nekim fazama poleganje nije toliko kritično koliko dođe do poleganja pre, na primjer, cvetanja ili pre klasanja, ali i sada može predstavljati problem, pre svega ako se ova kiša nastavi, pa ne daj Bože, u samoj žetvi dođe do dalje kiše, pa može doći do samog rasipanja semena. Mislim, zrno će se sad naliti koliko se nalilo, ja sam već polako dobio žutu boju, on je završio sa nalivanjem, sad je neki period kad on bi trebao da otpusti vlagu. Prošle godine, recimo da su prvi otkusi pali negde već oko
10. juna, bilo je čak godina kada su padali prvi otkosi u Mačvi i krajem maja, 1. juna. Tako da je sad neki vremenski period kada mi možemo očekivati za jedno desetak dana, ukoliko se vreme ustali, ali kao što vremenska prognoza najavlja, ne sad je neki period stabilizacije samog vremena da bi mogli očekivati žetvu. Ali da se vratimo na padavine, padavine su dosta bitne, mislim, samim tim što su bile dosta obilne u tokom samog aprila, tokom samog perioda cvetanja, nismo imali te temperaturne udare koji bi ubrzali neke faze, otežali samu oplodnju, tako da smo bukvalno pred žetvom i sad ulazimo kada bi bila idealna prilika na terenu, ušli bi sa dobrim slopovima, sa dobrim brojem zrna po klasu i sa povoljnim, kako da kažem, uslovima za nalivanje zrna. S druge strane, što je godilo pšenici, nažalost godilo je i samim patogenima, tako da, eto, igrom slučaja, profesor Jeftić pre mesec i po dva dana kada je bio kod vas i izašao, čak i ranije, sa nekim upozorenjem da će doći do mogućnosti za pojave bolesti. Ali vidite koliko su, kada pominjate to, vidite koliko su ta upozorenja i gostovanja i udarac pravovremene informacije doprinile da danas, kada je žuta rđa u pitanju, posebno to apostrofiram, jer to je baš bio tad udar. I kada smo reagovali na vreme i kada smo upozorili na vreme, većina pšenica danas u dobrom stanju i zahvaljujući pravovremenoj intervenciji i stručnjaka i medija i svih ostalih na polju naših poljoprivrednika posebno, došli smo da ovako pšenice izgledaju danas. Pa upravo to gostovanje, odnosno ta emisija, je koliko toliko omogućila da se kontroliše ovo stanje na terenu kod velikog broja proizvođača i verujem da je imala taj neki pozitivan utisak na same proizvođače da razmisle, da se krene sa samom primenom. Nažalost, evo sve kad govorimo o samog fuzarima, vremenski, nije samo tu bila ni odluka proizvođača, ali mogu reći na primjeri da su vremenski uslovi ograničavali pravovremeni izlazak na teren, tako da na pojedinim, kod pojedinih sorti, kod pojedinih parcela, sami proizvođači uz dobru nameru, uz dobru volju, nažalost, nisu mogli da uđu. Tačno je, to je sve to opravdano, tako kažemo. I samo prisustvo preparata na terenu je isto bilo dosta koliko toliko ograničavajući faktor, ali ajde kažemo, ko je uspeo na vreme da uradi sa odgovarajućim dozama, da može očekivati, slobodno kažem, dobre rekordne prinose. Kad pogledate, doktore, sad kad pominjate sve ovo, ovako odokativno gde ste obišli pšenice, kako on izgleda? Kad pominjate sad taj rekord, kad pominjate sve, još je trava, još je sve, mislim, ali pojedini imaju kapaciteta zaista, zaista, da da Bog samo da posluži vreme. Pa evo, ja sam stvarno dosta, koliko toliko zadovoljan sa samim terenom, kažem, pogotovo kod samih proizvođača koji su blagovremeno, pravovremeno primenili sredstva za zaštitu. Imamo odlične useve, sa stvarno se nadam da u nekom narednom periodu neće se nastaviti ovaj olujna padavine ili padavine koje su praćene sa snažnim vetrom, da neće dovesti do poleganja ili ne daj Bože da nam se okiši u drugoj polovini juna kada smo u žetvi, što bi stvarno opet moglo da smanji ovaj neki potencijal za prinos koji je izuzetno, izuzetno dobar ove godine. Ovdje ćemo stati da pogledamo, zabeležio sam izjave dva vrhunska poljoprivredna proizvođača, jednog iz Bačke, jednog iz Banata, da vidimo malo o cenama, smo pričali, stanju useva, pa da čujemo šta kaže Erne Vajda iz Kanjiže i naš drug iz Crepaje, pa ćemo se vratiti u studiju da prokomentarišemo. Koliko je danas važno ljudima da nešto kažu o predstojećoj žetvi pšenice i uljane repice, uverili smo se baš na danu polja šećerne repe u Bačkom Dobrom polju. Prosto lakše im je da se osvrnu na sve teme koje pamte po dobru i one koje, ako se ostvare, zaviće ih u crno, a tiču se najavljenih niskih otkupnih cena pšenice i uljane repice. Svoj sud o ovome iznose za našu emisiju ratar Pera Milošević Crepaje i poljoprivrednik Erne Vajda iz Kanjiže. To se, da budem iskren, ne znam, jer priča se svašta. Okolina ne piše se dobro, onda se ne vidja se dobro. Vidjet ćemo šta, kad kombajne krenu, vidjet ćemo šta će biti. Ja mislim da će biti iznenađenje i po rodu i po ceni. Ne verujem da toliko nisko bude koliko sad pričaju
neki tu, ono što se pojavio na visokom. 18 dinara pšenica. To nije za, mislim, ajde kažem, smesna cena, ali vidjet ćemo šta će biti. To je na žitošću, ne znam šta da kažem. Ne smijem da kažem koliko sam čuo, 18 dinara, to je stvarno jako pretarano malo, ali da neće biti toliko. Ja sam za 30... Koliko treba da rodi da biste imati? To je rodiće, ne mogu da kažem, od 4,5 do 5 ono će da rodi ko je dobro uradio. Ako nije, otko znam. Mislim, to je nešto manje, ali kako da kažem, cena je bitna. Treba da se poklopi i prinos i cena da bi nešto bila, cena malo teža. Ja bar tako mislim. Veliko ulaganje? Da. Pa, ne, 10-20 dinara bila nafta, đubrivo koliko je bilo, semena i tako dalje. To, ja sam rekao, 30 dinara, ne mora više, ali ja sam zadovoljan sa 30. Pa koliko rodiš sad? Ne volim da pričam o cenama, zato što ne znam kako će izaći. Preko 20 dinara, tu između 20-25, to bi bilo ono... ako da bude lep rod. Koji to rod? Prosek ili? Vidjet ćemo, opet, ne vidi se još. To je trava još. Trava još. Čekamo, vidimo kakve situacije u delu Vojvodine, negde 200 litara kiše. Rano je pričati oko toga. Zad se tako pokaziva. Sve drugo će da rodi, ječem, žito, ali cene su male. Malo para. Repice, ja imam dosta repice. Ja imam 500 hektara, lično, ja i moj sin. Repice među najboljima, kako da kažem. I svi nam čestitaju kako smo to odradili. Ali ja se plašim se malo za cenu, bit će malo. Ako ih budete 5 tona, preko 5 tona po hektaru, 5 tona, ali džabe, šta vredi, male to para. Odličnom stanju, njima odgovara apsolutno. Opet, boli da ovu cenu ne pričamo, jer nije svugde tako kao kod nas, jer stvarno on dobija svaki drugi, treći dan kiše, njemu sad pogoduje, vidjet ćemo šta će biti. Velika su ulaganja bila, a niske cene koje? Pa nešto, inputi nešto su spali na kraju, ipak nije ono kako krenu u januaru, kad smo posijali, mislim ne dosta, nego sve su počeli da padaju, cena đubriva, još zaštitnih sredstava ne, ali ja mislim da doći sve na svoje. Bez ulaganja nećemo uspevati. Kako su uloženi hektar bili? Pa ja sam, nisam izračunao još tačno, ali više smo nego prošle godine, zato što je ipak pojavio neki bolest. Ono što nenadano, treći put morali smo prskati, a to se zna, to po hektaru uvek košta neki 4.500 dinara. Da zaključimo, ovakve priče sa polja nam trebaju da ih oslušnu oni koji se nešto pitaju u poljoprivredi. U poljoprivredi koja sve više postaje muka, ali i šansa za hrabre i spremne da pokrenu se i ostvare lepši i bolji život. Doktore, čuli smo izjave dva vrhunska poljoprivredna proizvođača, zaista ratara koji ostvaraju vrhunske prinose. Problematiku cena sa vama neću da o tome diskutujem, ali ovakav izgled pšenice i sa velikim ulaganjima oni su ipak dali pšenici ono što pšenica zahteva i da pšenica ovako dobro izgleda. Jer bez ulaganja, i vi sami kažete, bez obzira na dobru sortu, na dobro sve, ništa se ne može ostvariti. Pa, kad kažu stvarno što istraživanje, što naši rezultati sa terena, da upravo kako sorta, tako i sama tehnologija proizvodnje je ključna za proizvodnju svih useva, po ovom slučaju govorimo o pšenici i ječmu i svim drugim vrstama stranih žita. I upravo poljoprivredni proizvođači imaju periode kada se rade odgovarajuće agrotehničke mere i mi se tad morali primijeniti đubrive pred... Bez obzira što je bilo 6 evra. Bez obzira što je cena đubriva bila znatno viša ili da se vratimo pre godinu i po dana kada je cena bila gotovo i 900 dolara na berzi. To je tad bilo tako i ne može on sad da kupi na proleće pa ili da kupi na jesen pa da čeka proleće. Znači agrotehnika je, morate primijeniti prave doze na pravo vreme, da se vratimo to što je na jesen, uvek kažem, uradite analizu, vidite kako vam zemljište, uradite na proleće kada radite prihranu i spram analize, odnosno spram nekih očekivanih prinosa, vi morate primijeniti odgovarajuću dozu.
I često kada se štedi, kako na semenu, kako na đubrivu, kako na samim preparatima, ne možete očekivati rekordni prinos. Kad pogledamo sortiment, jeste li zadovoljni sa izgledom vašeg sortimenta danas kada obilazite parcele? Pa, s obzirom na ova davanja, znam da pera seje, znam da vajda seje za hlebno žito. Tu je zvezdana, tu je simonida, tu su ove hlebne sorte, poboljšivači, tako da kažem. Znam da seju i dobiju veću cenu. Pa, upravo Novosadski institut je i dalje nosilac proizvodnje kvalitetnih sorti, pre svega govorimo sortama koje su poboljšivače, ali sortama koje su dobre hlebne sorte, nešto što vam obezbeđuje, ukoliko imate mogućnosti da dobijete neku, kako da, kao što ste rekli, premium cenu. Što se tiče stanja na terenu, dosta je različito, ali mogu biti zadovoljni. Stvarno, eto, kao što smo u prvom delu govorili, godina je takva kakva je i stvarno svi su u dobrom delu, kod dobrog dela proizvodjača zadovoljavajući. Imamo neke sorte koje su se možda istakle sa nekom boljom otpornošću prema bolestima, to je neki novi sortiment, evo da spomenem, ako nije problem, i epohu i obalu, ali imamo i ove stare sorte koje su manje više standardne i sami proizvodjači već znaju kako da se ponašaju kada ih imaju u svojoj proizvodnji i za razliku od pre 10 godina, nije baš bilo 10 godina kada smo imali problem sa epidemijom žute rđe, ove godine manje više dosta to dobro iskontrolisano i proizvodjači tih dobrih kvalitetnih sorti za koje je važilo da su osetljive, ali ne nešto osetljivi u odnosu na neki drugi sortiment, mogu ove godine dobiti i rekordne prinose, a i odličan tehnološki kvalitet. Vrhunski kvalitet što se tiče. Dan polja strnih žita, uljane repice i krmnog bilja, čini mi se, je 6. Tako je, znači utorak. Kako se spremate? Utorak se organizuje već tradicionalni dan polja strnih žita, uljane repice, krmnog bilja, koji se organizuje na oglednom polju na rimskim čančima. Pa organizacija teče, najviše se gleda u nebo, odnosno da vidimo da li će se organizovati u samom polju ili u... Kako izgleda polje? To me interesuje, živo me interesuje, ti ogledi kako izgledaju, kako ste tu uspeli, s obzirom na sve ovo da postavite, koliko sorata ima, koliko će se vidjeti, šta će ljudi vidjeti, ukoliko sve bude kako valja i trebuje, što bi narod rekao. Pa ukoliko nam vremenski uslovi dozvole, u našem ogledu, kad govorimo o samim strnim žitima, nalazi se preko 30 sorti, odnosno u ovom slučaju 35 sorti strnih žita, najviše tu pšenice i tu imamo te različite setove sorte koje su već rasprostranjene u proizvodnji Simonida, Zvezdana, Pobeda, 40S, ali imamo i neke novije sorte koje su već... Od tih noviteta, šta ljudi mogu, na šta da obrate pažnju kada dođu, šta biste im rekli, šta se, gde da... vide da se raspitaju sve što. Što se tiče novih sorti pšenice, pre svega nešto što već imamo u proizvodnji, nešto što se nalazi na tržištu, Igra Grivna, Epoha, sad imamo i Rajnu, zasnovano semensku proizvodnju, tako da to je nešto novo, nešto tolerantnije prema bolestima, ne tako dobrog tehnološkog kvaliteta kao Simonida Zvezdana, ali su i dalje to sorte koje su bolje, na primjer, od 40S po kvalitetu, ali s druge strane i prinosnije od 40S. I za intenzivne uslove proizvodnje je pre svega grivna koja je nešto niža, može bolje sklopove da iznese. S druge strane imamo i epohu koja se ove godine izvojila kao dosta tolerantna prema bolestima. To je nešto novo, imamo i naravno ječmove, novije sorte ječma. Pre svega imamo višeredni novi ječam Parip koji je sa takozvanim četvororednim tipom klasa, odnosno višeredni ječam sa tim izuženim klasom odličnog potencijala za prinos, imamo i novi tritikale. Mislim da je stvarno prilika da poljoprivredni proizvodjači, pored tih nekih starih sorti koje su već manje više raširene, mogu da vide nešto novo, nešto što dolazi, nešto što imamo, da imaju priliku možda prvi put da vide kako to izgleda i da čuju neke informacije o njima, a i o samoj tehnologiji proizvodnje. Upravo ta tehnologija, to sam htio sada da pitam, baš ta tehnologija na ogledu, ta tehnologija kako da se sprovede u delo na svojim njivama sa tim sortimentom. Jer ranije je bilo, domaće ne treba toliko da se ulaže, to sam imao prilike sa vašim kolegama, ranijim profesorima da razgovaram i da im kažem, ljudi, pa mora tehnologija za sve da bude. Ako su one stvarane za ove naše agroekološke uslove, ipak, ako ne daš, neće da rodi. Kao i strana sorta kao i bilo koja druga? Pa upravo, znači, morate poznavati sortu, morate poznati pre svega i svoje parcele i odnosno koji su vam ti neke mogućnosti, uslovi, ali da bi ostvarili rekordne prinose sa bilo kojim usevom, vi morate uložiti
jer bilo kakva kalkulacija često zna da ne ispadne dobro. Imali smo te neke slučajeve da je poljoprivredni proizvođač kalkulišu sa upotrebom nedeklarisanog semena, to je već godina nama kampanja da se vrati ta neka dobra praksa koja je nekada bila rasprostranjena gotovo kod svih gde se koristile velike količine, odnosno najveće površine su bile zasejane sa deklarisanim semenom. Nažalost, imamo taj neki trend pada, ali mislim da upravo može i od toga treba krenuti, znači od same upotrebe deklarisanog semena, od pravovremene setve, od pripreme zemljišta, od optimalne doze đubriva i naravno više nema da se pšenica poseje, da se dođe pred žetvu, znači morate obilaziti useve, morate raditi analize zemljišta i morate poznavati parcelu, odnosno primeniti odgovarajuće pesticide. Ali Čaba Biro na početku mi je rekao i peti put je ušao pšenicu da prska. Ali zato ima sad, ali kako će se vratiti to, o tome nisam hteo da sa vama baš na tu temu divanim, jer niste adekvatni sagovornik što se cena tiče, vi ste iz struke, zato vas to i kažem. Eto, to su te neke agrotehničke mere, ne smemo preskočiti ako hoćemo da imamo jedan rod. Da li jedna izgubljena agrotehnička mera može nadoknaditi druga agrotehnička mera u toj proizvodnji? I u kojoj meri može? Pa u određenim dozama se može kompenzovati, ali ne može se u potpunosti nadoknaditi. Često, na primjer, ljudi kažu, pa ok, zakasnili smo sa setvom, povećat ćemo setvenu normu. Na primjer, pravi optimalan rok setve je možda najjeftinija agrotehnička mera. Ona ne košta, a s druge strane, ukoliko kasnite par nedelja ili da ne kažem mesec dana, vi povećate setvenu normu, samim tim imate neki dodatni trošak. S druge strane, opet, pitanje koliko možete nadoknaditi ukoliko preskočite osnovno đubrenje, ukoliko zemljište nije dobro pripremljeno. Opet, s druge strane, džombe i sve to ima, onda se povećavaju setvene norme i onda to opet, s druge strane, predstavlja dodatni trošak. Često može kompenzovati, ali ne može u potpunosti nadoknaditi. Znaš šta mi uvek smetalo? Evo, domaće sorte morate uvek da date 250-300 kg u odnosu na ove koje treba date 150-160 kg. Pa, nije to... To mi je uvek smetalo i uvek to postavljam to pitanje. Pa, pre 10-15 godina, kad su, ajde kažemo, kad je došlo do proboja tih stranih sorti, krenuli su sa nešto nižim setvenim normama, sad polako već sve setvene norme se približavaju domaćem sortimentu, odnosno nekim preporučenim normama od 500-550 kljevih zrna. Kada govorimo o novosadskom... To je osnovno pravilo, tu 500-550 kljevih zrna izračunaš hektolitar i jedan kilogram. Pa, kada tu dolazimo, šta je tu bio možda osnovni problem, govorimo o svim sortama. Imate sorte koje imaju sitnije zrno i to su uglavnom sorte koje su nešto lošijeg tehnološkog kvaliteta. S druge strane imate sorte sa krupnijim zrnom, znači ako imate masu 1000 zrna 35, s druge strane imate 45 i upravo množenjem 35 puta 500 i 45 puta 500 dobijate tu neku razliku u kilogramima, ali s druge strane to su manje više sličan broj zrna po kvadratnom metru. Znači razlika je u samoj masi 1000 zrna, odnosno u količini kilograma, a ne broju zrna po jedinici površine. Mnogi će sada nas pitati da kažu šta pričate, imat ćemo sve, ali opet da kažem, pričat ćemo i o ceni i o svemu ćemo pričati. Rodiće, više ćemo, kaže, da istovaramo, utovaramo, pretovaramo, više će nam prikulica trebati, a manje ćemo zaraditi. Nažalost, ove godine, ja mislim, će biti tako. Pa, evo, ipak da se ja i dodijelim cenu, mislim, prošle godine sad ne mogu tačno kažem da je cena bila preko 30-35 dinara u samoj žetvi, sada se tu kalkuliše sa nekom cenom od 20-ak dinara, može i niže, ne daj Bože, ali... Pa evo, sad je na berzi 20 dinara, to je stara pšenica, ali nova, kažu da ako bude 18 dinara, kako pričaju, ja ne znam šta može od toga, koliko treba da rodi, što je Čaba Biro rekao, treba vagon po hektaru da bi bili na nuli. Pa kažem, eto, to je gotovo, eto, da ne kažem duplo manje nego prošle godine, a prinosi će biti duplo veće. Ali tad su bile nerealno visoke cene, mislim, tad je generalno gledano, ali sada kada pogledamo, ovo je zaista, zaista prenisko. Pa mislim da je sada ova cena negde na nivou, ajde da ne kažem, pre 2-3 godine kada smo imali neke otkupne cene od 20-ak dinara. Da, ali sa manjim ulaganjem. Da, što je činjenica. Mislim, ako ne i duplo veće. Duplo veće cene da je bilo ulaganje. Tako da to su bile. Tani polja, znači svi su dobrodošli, ko želi da dođe, ko može da prisustuje, poziv, svi tu da... Poziv je otvoren, znači kao što sam rekao, dani polja. Otvoreni dani polja. Otvoreni dani polja, utorak,
Hoće li moći, ako može na polju, izaći se na polju. Ako ne, bit će organizovano tu u okviru ovog distributivnog centra. Znači, bit će organizovano u okviru distributivnog centra, ali to je sad stvarno nešto što će se doneti sutra ili preko sutra odluka. Neke padavine su najavljene. Kako će to izgledati? Stvarno, svaki dan su padavine. Nekad je uluja, nekad nije uluja, ali... Ko ima čizme može... Ko ima čizme. Svako ko ponese čizme može da obiđe ogledno polje, vi ćete biti siguran sam tamo da im izađete u susret, da divanite na tu temu, ali ja se nadam da kad anđeli nešto organizuju, lepo vreme ih prati. Pa samo da ne bude prolazili se, verovatno i sami videli ste da ima i vode po parcelama, da ne bude da treba čamac, ali mislim da će se čizmama moći proći. Neće, ne gajimo pirinač, nego pšenicu gajimo. Pa budu tu postavljeni i određene gume, tako da se može ući u polje. Od kad počinje, od kad do kupanja? Pa ono bude standardno, oko 10 sati do 11 sati onda krene program i prepodnevni, znači do 12 sati se organizuje sam dan polja. Za svakog po nešto ima. Za svakog po nešto. Najviše bi volio da se može izaći na parcelu, znači da je pored srnih žita možete vidjeti i uljanu repicu kako izgleda i krvno bilje. Znači jeste prilika i ja bih stvarno volio da nas vreme posluži, jer upravo mnogo je bolje kada se vidi nešto u polju nego kada se priča u nekom zatvorenom prostoru ili pod kišom. Puno sreće, samo da vas pitam, kao čoveka u toj branši, kad mislite da će žetva krenuti? Ako sve teče po planu, onako, će li biti malo... Kasnije će sigurno, jer ječam već kasni u odnosu na prošlu godinu. Pa kada govorimo, daj da se vratim neki prethodnih godina, imali smo godina kada su prvi otkusi ječma padali bukvalno za sam kraj maja, početak juna. Prošle godine smo imali... Prošle godine smo imali možda prve otkuse negde oko 10. juna. Pa očekujem da ječam, sad stvarno opet mi je jako teško dati nekog okolika, sa vreme ustali, očekujem za jednu desetak, 15 dana da bi mogu ječam. Polovinom juna. Pa tako, ali već da se malo pomerimo do bliže 20. Uglavnom je pšenica, da kažemo, neka raniji sortiment, kreće negde 6-7 dana posle ječma, tako da ove godine posle 20. juna do 25. ukoliko se pojave ti neki dani sa visokim temperaturama, bez padavina, sa nekim normalnim vremenom, kada vlaga nije 100%, nego, da kažemo, normalnija nego sad. Dan polja je i mesto i vreme kada se neke prognoze daju. Hoćete izaći sa nekim prognozama? Za dan polja. Za dan polja. Izaći. Hvala što ste bili gost. Hvala i vam. Doktor Milan Mirosavljević, vaš i moj sagovornik sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, a vas pozivamo sve 6. znači juna na dane polja na Rimskim šančevima. To je okolina Novog Sada, dobro poznata adresa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, znači dan polja strnih žita, uljane repice i krmnih biljaka, tako da ima šta da se vidi i nadam se će biti lepo vreme. Poziv svima otvoren, posetite i vidjet ćete zaista vrhunske oglede koje postavljaju naši naučni radnici za sve vas da sutra imate vrhunske prinose sa novosadskim sortimentom. Doktore, hvala još jednom. A mi za sam kraj ostavili smo tri priče. Vidjet ćete kako i na koji način u suncokretu da upotrebite biogenezisov preparat Ekstrasol. Farmi Serbia, jedna nova firma koja je otvorena u našoj zemlji, dolazi iz Francuske, a na čelu ove firme je Dejan Vidović. Na sajmu su svečano već proglasili da je firma otvorena. Mi smo imali priliku da zabeležimo i razgovaramo sa Dejanom Vidovićem, a potom za sam kraj da pohvalimo ljubitelje konja, udruženje ljubitelja konja Dame iz Pavlovaca, drugo po redu izložba, tako da kažemo, ili okupljanje svih onih koji su ljubitelji ovih životinja. Kako je to tamo bilo, vidjet ćete u toj priči. Toliko za ovo izdanje emisije Otkos. Vidimo se sledeće subote sa novim gostima i novim temama. Ostanite uz najgledaniju televiziju, Novosadsku televiziju. Prijatno i sve najbolje. Suncokret. Mnogo dobrih rezultata postižemo kod suncokreta. I molim da
pregledate naše sajtove i ono što smo sa Slavišom radili. Prošle godine bila dobra godina za suncokret, međutim i prošle godine kad nije bilo toliko puno kiše, bilo je dosta njive koje su bile zahvaćene bolestima. Suncokret je industrijska kultura koja je podložna na nekoliko bolesti koji mogu da budu katastrofalni. Sklerocinija, fomopsis, botritis, znači sve što ima u fitopatologiji, što ja kažem. Međutim, mi nemamo naviku i nemamo praksu da suncokret tretiramo sa fungicidima. Zato ja predlažem da uradimo 3-1. Vidite kakav je ovaj suncokret. Svaka biljka je u različitoj fenofazi. Da bismo postigli do negde izjednačavanje, a to smo već niz jako puno ogleda dokazali, morate da primenite 2 litra ekstrasola, 200 ml organika i da ne čekate to da odradite i da ako možete pre u drugoj fazi ili u drugom tretmanu primenite taj naš Baltazar, pošto više nemamo taj Genesis Special N. Zašto je to važno? To je važno kad krene, da kažemo, žetva. Jedna glavica će biti malo zelena, druga će biti prezrela, nešto će da padne na zemlju, nešto neće moći da se ubere i mi jedno 30% od našeg uroda ne uberemo. I nemamo od njega nikakav benefit. Isto tako, postoji velika opasnost i velika verovatnoća da će ove godine zbog, vidite kako je, svako popodne ili svako jutro pada neka kišica, to je idealno za razvoj bolesti. Znači, 25-26 stepeni, nema bolest, nema gljivica, nema bakterija koja ne može tu da se zapati, da se razvije. Znači, 2 litra ekstrasola, 200 ml organika, pokrećemo mikrobiološku aktivnost, jačamo korest, izjednačavamo biljke da bismo dobili ujednačeno glavičenje i ono što je važno, znači da ga zaštitimo od bolesti. Ne morate da dodajete fungicid, ekstrasol je odličan fungicid i to je dovoljno da ojačate vaš suncokret. Ima jako puno bubamara, što će reći, ima puno i vaški. Znači, nije loše da kada tretirate sa ekstrasolom dodajete i malo, znači, jedna doza zlatospilana, 250 grama i 200 ml te naše crne mambe. To je tretman koji nije skuplji od desetak i nešto eura, a to će omogućiti da suncokret bude u dobroj kondiciji i da ne strada od insekata koji mogu da naprave još veće štete. Na Novosadskom sajmu ljudi iz poslovnog sveta koriste priliku da se na najbolji mogući način predstave, da se što plastičnije predstave velikom broju proizvođača u pravom svetlu. Tako je Farmi Serbia predstavila se srpskom tržištu za vreme jubilarnog 90. Međunarodnog poljoprivrednog sajma, a o svemu ovome govorio nam je Dejan Vidović. A evo, i svečano je došao i taj dan. Posle duže vremena analize tržišta, ova francuska kompanija je rešila da otvori svoja vrata i da uđe na srpsko tržište. U pitanju je najveća francuska kompanija koja se bavi agrarom. Ujedinjeni poljoprivredni proizvođači, odnosno farmeri, imaju krovnu organizaciju koja je nastala 40. godina nakon Drugog svetskog rata. Brojka broji preko 180 zadruga i 300.000 članica. Posle istočnih zemalja Rumunije, Bugarske, Slovačke, Češke, odluka je pala da krenemo i na tržište bivših jugoslovenskih republika. Odmah posle Srbije kreće otvaranje od jeseni i u Republici Hrvatskoj. Evo, reći ću otvoreno, bilo koja konkurencija koja je zdrava na zdravim nogama, mislim da je to ova firma koja ima tradiciju preko 120 godina kao suple poljoprivreda, znači od Drugog svjetskog rata ovde, jeste znači jedan pošten konkurent koji će ponuditi svoje robe, svoje usluge, pre svega u plasmanu poljoprivrednih inputa, a sa druge
druge strane u otkupu merkantilne robe. Znači, utakmica se pojačava, što je dobrobit srpskog farmera, znači još jedan novi igrač na tržištu, a na njemu je da se pokaže može li kvalitetno da pristupi tržištu, može li po dobrim cenama da se dogovori sa srpskim farmerom o otkupu merkantilne robe. Znači, još jedan igrač u nizu za koji smatram da nije neko ko će nestati za par godina, već koji će se na zdravim nogama ostati na tržištu Srbije. Šta očekujete od srpskih farmera? Teška godina za bilo kakvu prognozu. Ono što hoću da zajedno sa srpskim farmerima da razmenimo iskustva sa grupom poljoprivrednih proizvođača u celom regionu, da budemo na izvoru informacija o bilo kakvom trendu za budućnost, znači nekim tendencijama kako bi se pripremili kako treba. Znači, ovdje objedinjeni sa farmerima Rumunije, Bugarske, Češke, Slovačke, Ukrajine, možemo da na vreme da imamo neke informacije kako da onaj deo koji je ljudski faktor, znači ne nešto što je priroda, što mi ne možemo da damo prognozu, jeste da se pripremimo na vreme, da izbjegnemo neke uska grla koje nas evo i ove godine vjerojatno čekaju. Logistika? Logistika kompletna Dunav. Znači, mi sad trenutno smo u potrazi za ljudima koji će delu merkantilne trgovine uzvodno i nizvodno raditi poslove na Dunavu, koristeći sve pogodnosti srpskih luka i reke Dunav koja je tu. Što se tiče kompletnog inputa u poljoprivredi, semena, pesticida, repromaterijal dolazi iz Francuske, delimično iz Rumunije, iz doradnog centra, tako da kvalitetna semena, dobre genetike su pred nama. To je deo privatnog brenda naših pesticida, grupe pesticida, oko 50 njih. Mi ćemo sad trenutno i zavrti nešto sa čim ćemo krenuti i odmah nakon toga krećemo i sa prometom mineralnih đubriva, nešto što sam ja radio proteklih 15 godina. Ispalo je tradicija dana Osavskog sajma i ovom prilikom im čestitam svakako i na 100 godina generalno sajma i 90 godina poljoprivrednog sajma. Ideja Francuza jeste da je ovo pravi način za predstavljanje, jer već od naredne komercijalne sezone jeseni ove godine ćemo i prisutiti na terenu direktno sa poljoprivrednim proizvođačima. I ovaj dolazak francuske firme Farmi Serbia govori o interesovanju Evrope za srpsko tržište, govori o tom potencijalu naše poljoprivrede i želja istih da uzmu deo kolača od drugih kompanija. Ni ne sumnjamo da će kvalitet francuske firme Farmi Serbia doći do izražaja s obzirom na činjenicu da sa njima imamo dobra iskustva i da je ovo prilika za još jedno dokazivanje sjajnog tima ljudi na čijem je čelu Dejan Vidović. Po redu, Pavlovačka fijakerijada ispunila je očekivanja svih ljubitelja ove manifestacije. Za razliku od mnogih drugih, ova fijakerijada nema klasičnu vožnju kroz čunjeve. Ona je zapravo smotra konja i fijakera, prilika da se ljudi nađu na jednom mestu, ispričaju, druže i sve ostalo. I zaista, kada vi osmotrite ovu sliku, dolazite sami do zaključka da nam ovakve manifestacije trebaju i da je dobro što i lokalna samouprava podržava tako nešto, kao i ostali, da bi izgledalo ovako kao što je izgledalo u Pavlovcima. Sjajno! Najzaslužnije za ovo su devojke iz udruženja ljubitelja konja Dame, koje su uspjele da naprave ovako nešto i sa te strane zaslužuju i naše čestitke, a imali su i priliku da nešto kažu. Ovom organizacijom i našom manifestacijom drugom po redu i revijom konja postigli smo dosta uspeha i jednostavno sreće, jer smo do tu došli jednostavno i nismo ni mislili da ćemo do toliko dogurati. Mislim, jesmo, naravno verovali smo, ali ipak, to je bio neiščekivani broj ljudi prošle godine i stvarno svima se zahvaljujemo i koji su danas tu da nas podrže i koji prisustvuju i tim prisustvom uveličavaju naš događaj. Pa, meni je to jako lepo i jako volim da se družim i sa konjima i sa ljudima, tako da meni to, ne znam, jako sam sretna onda.
jednostavno to je ljubav. Konja ne shvatamo kao životinju, već kao prijatelja i jednostavno tako i radimo. To je partnerstvo jednostavno, a ovaj događaj stvarno nam znači dosta, jer tako mlade devojčice i to smo uspele već da uradimo i stvarno smo veoma zahvalne svim ljudima koji nas podržavaju. Pa naravno naši roditelji, a i dosta ljudi koji su nam pomogli financijski, a i fizički da spremimo se. Jednostavno, opet kažem, partnerstvom i slogom zajednicom jednostavno. Zajedničkom. Udružili smo snage i jednostavno smo napravili ovaj događaj. Jeste, mnogo je drugačije i stvarno volim kada ljudi dođe i kao, jeste vi dame, jesmo i to je, onako, ne znam, baš sretna budem. Svi nas podržavaju naravno i svima je to jednostavno baš lepo da vide devojčice, da tako jašu i bave se konjičkim sportom. Jednostavno ljubava, one koji ne mogu baš da priušte konje i to, jednostavno, ako je to ljubav, to može biti neka škola jahanja ili ergela, jednostavno ne morate imati svog konja ličnog, ako je to ljubav, to je to. Iz svih okolnih sela, gradova, kogod da može da dođe, oni će doći. Naravno, pozivamo sve da dođe ukoliko su u mogućnosti, svi su dobrodošli, sve rasa konja, svi ljudi i koji nemaju i koji imaju konja, jednostavno svi ljubitelji konja. Pa ko može da dođe i sljedeće godine? Bilo je u Pavlovcima još manifestacija i svaka je na svoj način nosila poruku da bi sa fijakerijadom ostvarili se svi snovi u smislu publiciteta sela i svega onog što ga krasi. Jer ne treba zaboraviti da su u Pavlovcima i Novak Đoković i Nemanja Nedović i mnoga druga imena iz sveta sporta i biznisa. Devojke iz udruženja, hvala u ime svih Pavlovčana, nastavite samo tako i razmišljajte već o trećoj fijakerijadi i koju morate podići na još viši nivo, jer vi to možete svi zajedno kao tim.